Danas smo došli u komšiluku da popravimo jedan kabel koji, nažalost, je presečen, a presečen je zato što prolazi kroz vrata i non stop se kabel zatvara vratima, tako da je totalno kao izgrižen, zapravo precvikan. Kako ćemo to rešiti? Probušit ćemo jednu rupu kroz vrata, provući kabel i onda odseći i to nastaviti, pa da vidimo kako to može da reši. Prvo ćemo da probušimo jednu rupu kroz vrata. Sad ćemo odseći kabel tu gde je počeo da bude loš i taj kabel proturiti kroz rupu. Malo jeste, unutra ima pregrade, pa je malo nezgodno potrepiti, ali evo ga. Sad ćemo kabel odseći, evo isto ovako, s druge strane i nastaviti. Sad ćemo pokazati na koji način spojiti koaksijalni kabel. Najjednostavnije, skinete izolaciju, ali morate paziti, ima ovih licni gomilu, da to ne isečete, da što više tih licni ostane. Onda postoji, ne na svim kablovima, ovaka folija koju odsečete, to je nepotrebno, i ogulite ovaj srednji deo da dobijete ovako. Tako i sa druge strane. I sada najbolje bi bilo zalemiti, ali pošto mi nemamo lemilicu, mi ćemo to ovako zavrnuti. Pazite, ne sme ni jedna licna ova da dodiruje ovaj drugi deo, jer neće biti ništa od programa. I odsečemo ovaj višak, možemo ovako presavinuti i dobro izolovati izolir trakom. Sada uzmemo ova dva kraja i spojimo i to jedno s drugim. Možemo ovako motati, nije to bitno. I također dobro izolovati izolir trakom. Idemo da probamo da vidimo da li je dobro. Evo ga, program radi, znači da smo uspešno kabel popravili. Ali, a sad ću vam pokazati drugi način. Izbacimo ovaj deo što smo spajali. Na isti način ogulimo, ali ne toliko puno, izolaciju. I na drugom delu. I tu ćemo montirati originalni konektor za satelitsku antenu. Jedini problem što je ovaj konektor predviđen za deblji kabel, pa on ulazi jako lako unutra, pogledajte. On treba da se navije ovde. Da bi to rešili problem, prvo ćemo na ovu izolaciju namotati izolir trake toliko da bude potrebne debljine.
namotamo 5-6 krugova. I sada ove licne, ovu tanku žicu, prevrnemo preko te izolir trake. Može i ovu foliju također. I sada skinemo i ovaj drugi deo izolacije i ostavimo tako da viri. Jednostavno samo navijemo, navrnemo tu džeksnu na izolir traku, to jest na kabel. Bitno je da nam ovaj vrh ne dodiruje metalni deo. Tako napravimo i na drugi kraj kabla. I ovakvom spojnicom spojimo jednostavno ta dva kabela. Evo, utaknemo jedan kraj, zavrnemo, drugi kraj, dobro stegnemo i idemo da vidimo da li smo uspjeli. Evo ga, sve je u najboljem redu. I to je bilo za ovaj put. Nadam se da ste nešto naučili od ovog videa. Pozdravljam vas puno, ćao!